Instalirani su tereni, jeste probali terene, kako odskače loptica, kakvi su uslovi? Dobar dan, Nenade, vama i sajtu Malih igrači. Evo, malo pre sam, dok sam postavljao sve, nije bilo lako, malo sam testirao, sasvim korektno odskače lopta i bukvalno je ovo pravi događaj u susret Wimbledonu koji nam je prestoje i nadamo se sa Novakom Đokovićem koji će nastupiti i dogurati ovaj daleko. Vidim da stižu pomalo, polako mali teniseri. Da, tako, pa evo mi krećemo u dva i pet, evo tu je kolega Miće iz Harona, zad ove dečicu. Očekujemo još puno dece koje će iz tržnog centra biti sprovođena gore, pošto je danas i shopping day u tržnom centru stadion i zahvalio bi se ovom prilikom njima i fudbalskom klubu Voždovac koji su nam dali velelepni stadion na korišćenje, tako da sve pohvale za njih koji su prepoznali ovu našu ideju da prosto napravimo na krovu na fudbalskom terenu tenis, to niko nije do sad napravio u Srbiji. Da, nadamo se da će i vreme dozvoliti, za sada malo se oblači, ali oblačno, ali ništa, mi smo tu smo, pa šta bude, nadam se da ćemo uspeti i barem 2-3 sata da se družimo sa našim mališanima. Da. Znači, kao i futboleri, kad pada kiša, oni igraju, sad vidjet ćemo za tenisere. Da, tenis, za malo drugčije, mlade tenisere, drugi je nivo, da kažemo, ali prosto nadamo se da neće biti kiše i da će mnogo naših mališana doći da uveliča ovu celu našu situaciju koju prosto pokušavamo iz meseca u mesec da što više animiramo klubova i što više dece, što više ljudi da prosto učestvuju, jer ovaj deo grada je jako specifičan. Mnogo ljudi živi ovde, Voždovac, braća Jerković, tako dalje. Da, gusto je naseljeno. Gusto je naselje, ovo je jedini vid zabave za, da kažem, omladinu ovde i mi pokušamo da ih izvučemo napolje, da ih izvučemo na teniske terene, da se prosto što više opredele za sport i za sportske aktivnosti, jer nam je to cilj da našu decu danas usmerimo u pravom smeru. Da. Očekujete onda, znači, još i klubova i tako da se odazove? Da, očekujemo još par klubova, pa već koji po defaultu dolaze, ima 6-7 klubova, se odazivaju na naše aktivnosti i mi ćemo i dalje nastaviti da pozivamo ostale klubove da se priključe dok ne prepoznaju ovo što mi radimo, a verujte, ovo nije lako ni organizovati, ni dogovoriti, ni raditi, ni sprovesti, jer je sve na volonterskoj bazi, tako da, ipak, a kad bi svi pomalo se potrudili, mnogo bi poslali bolju sliku o tenisu u beogradskom i Srbije uopšte, tako da nadam se da će biti odzivi, ali mislim da puno dece je po ovim tržnim centrima. Nadam se da će, evo vidite, već tu ima 6, 7, 8 dečaka i ovaj devojčica tu, Emića iz Harona, stručni trener. Da, njima je sad ovo jedan izazov. I hostese su tu koje su stalno sa nama, oni su već maltene obučeni treneri i priučeni, tako da imamo tu dobru podršku što se tih par klubova tiče. Da. Kažem, za ostale, ja ih pozivam, evo još po ko zna koji put, da nam se priključe, da uzmu učešće, jer to je 2-3 sata njihovog vremena da pošalju svog jednog trenera i da prosto učestvuje. Jedno dete, dobro je, kao novo. Apsolutno, gledajte, to je sada situacija da je svako dete bitno. Borba za svako dete, Jeste, i mislim da je bitno da bukvalno se pristupi jako ozbiljno celoj stvari u smislu organizacije i u smislu u pristupa, odnosno marketinga tenisa kao sporta, i gde stvarno je, pričam i sa ljudima iz raznih sportova što se tiče i ne znam i odbojke, košarke, fudbala. Gledajte, imate, to je, oni su nekako uspeli da masove
da na odbojci je bude 200-300 dece u klubu. Evo sad sam upoznao nekog dečka iz košarkaškog kluba u Starom Gradu, u nekoj osnovnoj školi imaju 250 učenika. Gledajte, to je po meni zvuči neverovatno. To meni zvuči neverovatno, ali to je istinito. Ok, cena da, kao cena je da bude sigurno ista, naravno, konkurentna, ali gledajte, tenis mora da bude konkurentan po ceni, jer upravo s ovim programom se omogućava da, omogućava klubovima da, Da se zauzme manje prostora i to, više dece da bude. Da se spusti cena i da prosto bude više dece u istom momentu na terenu sa dva trenera ili tri i da to izgleda jako dobro, jer sam ja objavio po priručnik ovog programa, ima na teniskom sajtu, sajtu Teniskog saveza Beograda, da se skine priručnik, odnosno prosto da se skine način rada jedno od 10, 15, 20 treninga, gde mogu da već maltene da naprave šestomesečni program od toga što sam ja tu napisao i objavio. To je u stvari kolega Dragan Ilić napravio prvi, pa smo mi korigovali to zajedno dok je on bio koordinator Teniskog saveza Srbije i prosto je to tako da smo se spali malo na par ljudi koji žele da se bave time i da nešto rade, jer se masa ljudi i razočara, krene i onda vide da nije to baš tako lako, ali gledajte, moramo da ukazujemo na tenis kao sport i to je po meni najbitnija stvar. Recite mi još kakve su aktivnosti, da li će biti tokom letnjeg perioda nekih aktivnosti ili poslednja aktivnost pre neke septembra i tako? Da, da kažemo da, pa evo, mi smo od početka godine, ako se ne varam, imali 3-4 aktivnosti jako, jako velike i mislim da je možda ovo poslednja do nekog septembra, da će da, onako i sad ide i raspust i to sve i da malo mi konsolidujemo redove, da prosto vidimo sa... Da se priča s klubovima. Tako je, da se priča malo s klubovima, da se naprave neki sastanci, da vidimo sa čime raspolažemo za taj septembar, da krenemo, što se kaže, onako baš jako udarnički i da napravimo još par nekih dešavanja. I eto, to je to u principu što se tiče Tenis 10S programa i mene kao koordinatora. Hvala i nadam se da će biti što više dece da doživi ovo, ja pozivamo. Baš onako iskreno izgleda jako lepo, nisam ni ja očekivao. Snimiću baš ja. Nisam ni ja očekivao da će ovako lepo, a baš izgleda spektakularno i lepo odskak. Šteta što se ne, mislim, nadam se da će se odazvati što veći broj. Eto. Hvala Nenade.